za Zvezdu. Čeka Prlainović, šut, brani Radić. Kakva drama. Krenuo je Đorđe Filipović u kontru, ostavio Prlainoviću šut. Hoće li kapiten Zvezde? I sada faul u napadu, kažu sudije. Laktom je, smatraju, udario Prlainović preko vode kada se borio za šut igrača Radničkog i imali kontre. Burić, Zloković je već postavljen, ide lopta ka njemu. Igrač više će biti povučen, Zloković dve ruke ga je obgrlio Viktor Ašović, ali stiže Sava Ranđelović da spreči šut Vuksanovića. Semafor pokazuje da ima još 3 sekunde. Ističe to vreme. Da li je ovo gol? Kakav šut! Kakav šut! Sudije su zbunjene i pokazuju gol sa više od pola terena. Ma neverovatno! Pa kakav je ovo spektakl, kakav je ovo detalj nezabeležen. Ja ovo nisam video, a verujem ni mnogi od vas. Ludnica ovde na tribinama, Taš Majdana, Denis Šefik, da vidimo. 1 sekunda je ostala, Denis Šefik, strelac. Pa da li je moguće? Pa da li je ovo moguće da Zdravko Radić ovako primi gol? Ja ovo nisam video. Ja mislim da ni Dejan Savić ovo nije doživeo. Ni Denis Šefik u karijeri. Pa kakav detalj u finalu Kupa Srbije. O ovom će se govoriti. Ovo će se pamtiti. Fenomenalna utakmica. Kakva borba, kakva drama. Pa ne znam da li bi Hitchcock ovo napisao u najluđim snovima. Žabica jedna, druga pod prečku. Smrznuti Zdravko Radić. Šok na klupi Radničkog. Neverica u taboru Kragujevčana, a u Zvezdi eksplozija oduševljenja. Pa Denis Šefik je prvo branio maestralno u Ligi šampiona. Bio junak onog finala istorijskog protiv Juga, a onda donosi Crvenoj Zvezdi 5. uzastopni pehar. Pazite, krenuo je niz prošlog januara. Radnički je svakako najveći rival. Ajde da zastane, gledajte još jedno. Radić je očekivao da će lopta ići u lice, podigao je tako, šak je postavio. I sada varnice ovdje, naravno da su šokirani igrači Radničkog. Bili su blizu pobede, onaj šut Vuksanovića je mogao da bude koban, a onda na ovo Zvezdino slavlje šlag na tortu Denisa Šefika. Neverovatno. Kapa dole. Ne mora više ni da brani ni da igra. Može da završi karijeru u 37. godini.